Nalazimo se ispred kuće Svetogorskog Hugh Hefnera. Vidimo šta on radi. Šta radi? Koliko sati? Trenutno za... Trenutno je 5:30. 5:30. Ajmo vidjeti. Dakle, krećemo se polako prema kući. Ne vidimo nikakve znakove života. Tako je. Neko se šeće. Ko je to? Dobro večer. Dobro večer. To su već mali problemi sa plažom. Dolazimo do samih uletnih vrata. Imamo bengalski tigar. Bengalski tigar nas očekuje. Pogledajte ga samo kako je strašno. Zadnja kamenja na oko. Klip. Van. Bengalski tigar pokušava ući u kuću. Sad ćemo mi ukroti plava. Pokušava ući u kuću. Idete vi odmah. Da. Dakle, ovdje se trenutno dešava nešto. Zvane Mamurluk. Krećemo se uz takozvane štenge ljubavi. To je ljubavna muzika. Hugh Hefner leži u krevetu nakon bajne noći. Evo vidite, čak se odbija i snimat. 4 plavuši jučer ubio svoje... Pa di si, Mičica?